Puno ljudi koji više nego ikad razumeju tu poruku sa kojom smo krenuli u kampanju. Posao. Ja verujem da Srbija može biti mnogo bolja zemlja i ono što nas deli takvog cilja su ti izbori 16. marta. Krenuli smo u njih bez želje da zemlju delimo, sa jasnom porukom da smo spremni da svu svoju energiju i svu svoju snagu posvetimo rešavanju onih problema koje je za sobom ostavila pogrešna politika. Znam da sam došao u grad u kojem ljudi ne mogu da kažu, oni koji rade da mogu da žive od plate koju na poslu dobijaju. Znam da sam došao u grad u kome mnogo ljudi posao uopšte nema, ali u grad koji ima pred sobom šansu koju zajedno treba da iskoristimo. Pirot mora biti mesto u kojem će ljudi živeti sa jasnim planom, definisanim pravima, precizno utvrđenim obavezama, mesto u kojem će život vrediti onoliko koliko vredi čovek i posao kojim se bavi. Nema tako puno dilema i nepoznanica danas, iako i kao i u svakoj kampanji stranke veštački i bespotrebno stvaraju. Jedna od navodnih dilema je i pitanje s kim ćemo mi posle izbora, sa Pirotom i sa Belom Palankom. Nikome drugi ne interesuje. Sa bilo kim mi ćemo moći da radimo taj jedan jedini posao zbog kojeg postojimo. Nekad smo bili sami, danas je oko nas sve više sveta i zbog toga mi je drago jer ćemo lakše raditi posao. Mi smo ti koji i znaju i veruju da je moguće pokrenuti propale fabrike, da 1. maj opet može da radi, jer i dalje imamo potrebu da se obučemo pristojno i živimo normalan život. Mi smo ti koji verujemo da je u Pirotu moguće učiniti obrazovni sistem kvalitetnijim, zdravstveni sistem funkcionalnijim, boljim, da je moguće starati se o generaciji najstarijih sa neophodnom pažnjom i brigom koja im je potrebna da bi im život bio lakši, da moramo zajedno dati odgovor na pitanje šta Pirot hoće u vremenu koje je pred njim, kakve škole su potrebne da bi iz njih izašli obrazovani mladi ljudi koji će sutra pokrenuti ekonomiju i vašeg grada i ovog dela Srbije. Drugim strankama želim isto što i sebi, nekim bude kako rade, a ja im lično ne bih dao ni jedan glas jer su svi bili u prilici da nešto urade i za sobom su ostavili manje ili više pustoš, jer ono što po Srbiji srećim je zapravo odgovor na pitanje kvaliteta njihove politike. Razorena zemlja, zemlja mladih koji gledaju kako će iz nje da odu, zemlja nezadovoljnih roditelja, zemlja starih koji nestaju u ruševinama sveta koji su stvarali. U bolnicama su nam novi samo bolesnici, a na ulicama su sigurni kriminalci, a nesigurna naša deca. Red u Srbiju, na svakom mestu na kojem je red potreban, spreman sam da se pojavim i sa ljudima da se dogovorim oko toga ko šta treba da radi. Ja na svojim leđima ne mogu ovu zemlju da nosim, niti LDP, nikad to nismo ni pomislili. Krčili smo put, danas na taj put zovemo sve one koji misle i veruju da Srbija može biti bolja i da će biti bolja ne tako što će neko drugi uraditi taj posao, nego pre svega tako što će da izdrže, doći ono što je najbolje u nama. Neko je napravio ovaj grad, vaše škole, vaše trgove, ulice, sve ono po čemu je Pirot prepoznatljiv. Mi smo generacija koja od Srbije treba da napravi državu i tačka, to je to. Ko je grobar srpske privrede, molim vas? Ko je grobar srpske privrede? Politika. Ona koju se Srbija prepustila 89. godine, kada joj je Milošević rekao, ako ne znamo da radimo, znamo da se bijemo. Ona što je rekla, ješćemo korenje ako treba. Ona što je rekla, glasite za mene, daću vam 1000 evra odmah posle izbora. Ona politika koja je prodala NIS za 400 miliona i ostavila Srbiju u statusu ruske kolonije, ako govorimo o energetici, energetika nam je razvojni potencijal. Ona politika koja je od seljaka u Srbiji napravila vola, trpi i vuče. Kako da vratimo ono što je privatizacija opustošila? Nema što da se vraća, ono što je stalo treba da se pokrene.
I nema, mi za sebe ne možemo da tražimo pod ovim nebom neka posebna životna pravila. Imamo puno primjera naroda koji su prešli već put koji smo išli mi. Imamo i onih koji su se ponašali poput nas. Ako govorimo o privatizaciji, privatizacija mora biti sprovedena na pošten način, efikasan, moramo se i mi svi zajedno menjati, biti konkurentniji. Ja mislim da ne smemo Srbiju plašiti reformama. To je samo još jedan od razloga zbog kojih smatram da 16. marta treba da raskrstimo sa Dačićem i idejama koje on simbolizuje. Da li smo to da uradimo sa Miloševićem, pa vreme je to da uradimo i sa njegovim naslednikom pre nego što nam ponovo nebo padne na glavu. Reforme su izlaz i njima se ne sme plašiti Srbija. Zakon o radu je potreba svakog poštenog radnika u ovoj zemlji. Zakon o radu je potreba srpske privrede. Zakon o radu je potreba poštenih preduzetnika, privatnog sektora koji danas na svojim leđima nosi ovu posrnulu zemlju. Pola miliona ljudi je ostalo bez posla, ali ne u opštinskim upravama, ne u javnom sektoru, nego u privatnom, koji radi za 30% manju platu. Danas kada govorimo o nužnim reformama, onda govorimo o stvaranju preduslova za razvoj naše ekonomije, za razvoj našeg obrazovanja, za razvoj našeg sistema zdravstvene zaštite, za drugačiji i održiv penzioni fond i penzionu politiku, za novi sport, novu kulturu. Ništa od toga nećemo imati, a sve moramo da stvorimo, jer danas više ovako ne možemo.